bila je neka ideja i želja da se nađemo posle US Opena prošle godine, ali dobro, nije se ostvarilo, idemo dalje. Ali zato, eto, ove godine, ovaj, uzimajući obzir sve okolnosti i sve što se dogodilo, ovaj trofej ima dodatni značaj i vrednost za mene i dodatni motiv za sve što predstoji u budućnosti, to je sigurno. Nole, ti, evo, kažeš da se vratim, ovaj, povratim staru slavu, a ti si u stvari čoveče kao vino, što stariji, to bolji, od kako je napunio Nole 30 godina, 9 Grand Slamova si osvojio, dakle, u čemu je tajna zdrave kose Meghan Markle? Hidratacija, je li tako kažem? Hidratacija, da, mnogo vode, dobro. To je tajna. Pa i šta ćemo sad, da? Sada idemo samo dalje. Pitali su me koji ti je omiljeni broj, pošto su diktirali.